Pričamo i dalje o praznicima. Za vreme praznika tokom decembra i januara na našim trpezama je više hrane nego uobičajno. Tradicionalno se jede prasetina, ruska salata, sarme i još mnogo toga moglo bi se dodati ovom nizu, a mi ovog jutra razgovaramo o tome kakva bi tokom praznika trebalo da bude ishrana dece. Sa nama je ovog jutra nutricionista Ana Banduka Todorović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali. Tradicionalna trpeza tokom praznika ne može da prođe bez ovoga što smo sada naveli. Tako je. Međutim, pitanje je koliko je to sve zdravo za decu? U toku praznika svi jedva čekamo prosto da se okupimo i da budemo na prazničnoj trpezi, mališani takođe. Međutim, treba tih dana povesti računa da ne opteretimo naše mališane, da ne pojedu previše slatkiša, previše te ruske salate i svih tih đakonija koje će biti pripremljene, jer može da ih zaboli stomačić, mogu da osete nadutost, da se ne osjećaju dobro. Ali ako se nađe neka mera i užitek u praznicima, to neće praviti problem. Pretpostavljam da ste u svojoj karijeri imali takve slučajeve gde su roditelji posle praznika dovodili decu koja su se žalila na bolove u stomaku zbog prejedanja? U suštini, roditelji se nakon takvih situacija obrate ordinirajućim pedijatrima, a nus pojave koje se pojave shodno tome, oni dolaze u savjetovalište da traže savjet o pravilnoj zdravoj ishrani, o vraćanju na staro. Mališanima je jako teško nakon tih dana da se ponovo obroče, da ponovo krenu da imaju zdrave obroke, tako da tu mora da se nađe neki kompromis. A kako bi trebalo da izgleda trpeza tokom praznika, kada je reč naravno o trpezi namenjenoj mališanima? Kada je ta praznična trpeza u pitanju, njima treba dati dobar i zdrav doručak kao što je uobičajeno. Ili eventualno se rukovoditi nekim lepim doručkom koji će biti lepo serviran. Deca prosto vole da bude lepo servirano. Pa roditelji treba da se trude da recimo prave neke tanjire u kojima će biti garnirnog u obliku zeke ili mede. Znači, pogotovo za onu malu decu, porodični ručak treba da bude porodični. Da se stoji od mesa i salate i malo ruske salate. Važno je samo da im umerene količine i da oni uživaju u toj prazničnoj svetkovini. Mislite da uz takav jedan šareni obrok deca lakše zavole brokoli? Tako je. Tako je. Uz to oni prosto učestvuju i ne samo tako. Roditelji svojim primjerom postiču decu na to. Tako da praznična trpeza uz tradicionalno pečenje, rusku salatu, može da ima evo kao, na primjer, jelkicu od brokolija sa čerijema. Znači neke lepe ovogodišnje garnirunge od povrća recimo. Znači nije dovoljno da roditelji naprave zdrav obrok svom detetu, nego da i oni budu primjer toga kako se treba pravilno hraniti. Dakle, roditelj ne može da jede picu, a da dete jede brokoli i kjel. Tako je, apsolutno. Sada govorimo o praznicima i tu ne treba decu tu uskraćivati za to. Zato što oni to posmatraju onda kao možda svojevrsnu kaznu ili će prosto otići u neku drugu kuću pa sve uzeti po redu. Ali ukoliko želimo da ukorenimo deci zdrave i pravilne navike u ishrani, mi prvi treba da pojedemo za doručak musli ili poširano jaje sa povrćem, da jedemo ribu, da jedemo neproženu, nepohovanu hranu i samo na taj način deca situacijno uče. Znači ono što vide, ono i rade. To se pogotovo odnosi na kućne navike. Dobro, rekli ste da je najveći problem tokom praznovanja zapravo su najveći problem slatkiši. Jako je važno da li je reč o kolaču koji je napravljen u domaćoj radinosti ili nekom industrijskom kolaču. Koja je vaša preporuka? U svakom slučaju domaći kolači su uvek preporuka. Sada se oko ovih praznika možda ima malo više vremena za pripremu istih. Znamo da roditelji puno radi, nekad nemaju vremena za to, ali eto dobrog motiva. Pre sve popularnije su raw slatkiši, gde se šećer zamenjuje zdravim zamenama, kao što je kokosov šećer, kao što je stevija, urme ili crna čokolada koja se dodaje. Sve se više ide ka tome. Smatram i ono što vidim u svom okruženju da su roditelji sve više osvešćeni o tome
i da vode ipak računa. Za vreme praznika je kuća puna tradicionalno slatkiša, što iz paketića, donose bake, donosi rodbina. To treba negde pomeriti sa strane, ne dati deci sve odjednom, jer ako ništa drugo neće ni da jedu onda prazničnu trpezu, jer će zadovoljiti sve potrebe za hranom kroz slatkiše i to može biti inicijalni moment, pogotovo kod male dece, da razviju tu jaku potrebu kasnije za slatkišima. Jako je važno koliko slatkiša se pojede tokom praznika. Da li je to jedan slatkiš ili više slatkiša? Koje je vaša preporuka? Šta vi kažete? Koji je savjet? Pa što se tiče praznika, može da se malo da više oduška, svakako, ali da to ne bude konstantno i toku celog dana samo jedan je slatkiša i drugih nekih grickalica. Znači, da li je to jedan kolač? Jedan kolač. Koji može da stane dva, recimo u tako, šaku? Tako, koji može da stane u šaku. Ili dva manje raspoređena u dva dela u toku dana, da to ne bude konstantni unos, pogotovo ne industrijskih slatkiša. U koje vreme se slatkiši jedu? Da li to popodne? Najbolje je kada se sprovede doručak koji je kompletan i odličan. Treba da bude kompleksan obrok. Zatim da dete pojede ručak, a slatkiši se preporučuju u nekim popodnevnim časovima. Recimo 16-17, nikako uveče. Znamo da slatkiši utiču i na ponašanje dece u nekoj meri. To je jako poznata činjenica u smislu ove hiperaktivnosti, tako da uveče nikako slatkiše ne treba devati deci. Znači, ne važi ono, smiri se, daću ti čokoladu. Nikako, nikako, nikako. Dobro, vi se bavite edukacijom trudnice i porodilja o važnosti zdrave ishrane. Kako su vaše iskustva? Šta one da rade tokom praznika? Meni je jako drago da radim i sa tom populacijom, osim i sa decom i ostalim populacijama. Trudnice i porodilje su kategorija koja vrlo, vrlo vode računa o ishrani i njima se savjetuje zaista da budu obroci umereni, podeljeni više partije, nikakva preterivanja, jer zaista može doći do porasta krvnog pritiska koji i te kako ne sme da se pojavi u trudnoći. Može šećer da poraste, mučnine, tako da njima preporučujem da zaista odaberu jedan dobar praznični obrok, kao što je ručak, i da se posluže slatkišem i da što ranije večeraju, da ne bude kasna večera. Kada su u pitanju fizičke aktivnosti, da li su one preporučene tokom praznika ili ipak preporučeno odmaranje od svega? Malo da se ljudi odmore, relaksiraju i ukoliko vremenske prilike budu dozvolile, preporuka je svakako neka šetnja. Ako ništa drugo. A recite nam, porodična trpeža može biti predivno, naravno, mesto okupljanja. Mene interesuje koji je vaš primer kako ta porodična trpeza treba da izgleda i koje namirnice treba kombinovati. Znamo da se, recimo, ono što je mnogima omiljeno ne kombinuje iz meso, nekih... Meso i krompire, recimo. Krompir i meso, tako, da. Ja sam bila potpuno razočarana, pravo da vam kažem, kad sam čula. To je omiljena čula kombinacija. Ono što je vrlo bitno, to je atmosfera koja će se gajiti u toku praznika. To je prosto hrana, dobra hrana za naša čula, za našu dušu. Da prosto i to je suština praznika, okupljanje i razgovor i smeh i tako dalje. A kada su u pitanju namirnice, njihovo kombinovanje, ono što tradicionalno radimo, to je da imamo puno predjela koji se sastoje od suhomesnatih proizvoda, koji su slani, koji su masni. I zatim sledi tradicionalno sarma, zatim neko pečenje i krompir. Treba se opredeliti prosto od svega pomalo kako bi se uživalo i izostaviti recimo hleb ako se jede krompir ili meso jesti sa puno salate. Tako da sarma je u redu, međutim ako je jedemo ona ne traži sa sobom hleb zbog sastojka pirinča unutra jer se hleb i pirinač ne kombinuju, tako da su to neke opšte smernice vezane za prazničnu trpezu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Pokušat ćemo da ispoštujemo sve ono što ste rekli, da kombinujemo namirnice i dobro raspoloženje, da hranimo i dušu i telo i da budemo dobro raspoloženi tokom praznika. To je najvažnije. To je najvažnije i da ne bude posle tegoba, zato što je ono što je zaista poznato, da može doći do problema sa žučnom kesom, sa nadutošću i da pokvari naše novogodišnje raspoloženje. Hvala još jedanput. Hvala vama. Nutricionista Ana Banduka Todorović bila je gošća jutarnjeg programa RTS-a, a mi sada idemo na reklame.